Gotovo. Okreni se poziciju na mesti dobru. Sada. Ajde sada. Sada imaš. Ajde. Lepo, sada. Lepo poziciju na mesti. Ajde. Stabilizuj se. Samo radi. Tako, samo ti to možeš stavljeno, nema ništa da rizikuješ. On puno energije na ovo. On puno energije troši. Ništa, baš je tamo, baš šugo nogu pomozi. Tako, puno energije, puno energije. Samo trošio puno energije, ništa umara nego ti. Tako. Evo, Ajde. Drži, gotovo, noga puno energije troši, samo tako, već izdalju noge, probaj da pušiš sad. To što ti krene, samo pazi triangel, Sad ćemo probaj da spustiš bradu malo, Tako, bravo, treba, dobro se brani. Sad je otvorio noge, može da se digneš ako hoćeš. Otvorio noge, Tako, puno energije potroši. Kreću poeni travar, sad već možeš da počne da prolaziš gard. Pazi, slobodno, nema ništa, vidi, crkve, ajde. Ekstra. Streč. Jeste noga bile nisu dobro. Obe noge su bile napolje. Ček. Obe noge su bile napolje. Ovo je nešto. Bile su obe noge, ovamo. Tako je bio. Vrati se nazad, pravo. Tako je bio. Ajde, trebi. Ajde. Pazi nogu, troši puno energije, treba, nemoj to te... Tako. Ajmo još, molim se. Tako, sad će duboko jako za poluga nogu, tako. Samo pazi na triangel, pazi tu, nije dobro na tu stranu. Ajde, bravo. Ajmo još, samo izvuci nogu, tako je. Tako si siguran, ne da mu sada toka. Uzmi svoju nogu. Sad, petu hvati, ajde svoju nogu. Ajde. Evo je peta, ajmo. To. Ajmo Šomi! To! Kidaj bre! Puklo već jedan.